Ćao, ja sam Viktor i ovo je Boško. Pre prilike, nedelju dana smo postavili na Instagram i na Face da ćemo snimati Q&A video, da nas pitate pitanja. Bilo je oko 50-ak pitanja, mi smo izdvojili najzanimljivije, pa možemo da počnemo. Kako ste došli na ideju da otvorite YouTube kanal i šta ćete da snimati? To je sasvim slučajno. To, gledali smo druge ove kako snimaju to, a i mi imamo puno slobodnog vremena, tako da, ne znam, slučajno došlo na ideju i... Da, a i mi smo otprilike, mislim, mi smo i pre gledali te YouTubere tako što prave vlogove ili bilo šta slično, samo što mi nećemo biti kao da pravimo vlogove ili mislim... mi ćemo praviti ovako kao smoothie challenge, yoga challenge i tako, uglavnom nešto zabavno. Koliko imate godine, odakle ste? Ja imam 17 i ne nazivaju smo iz Barka. Da, ja imam 18. Da li se... Wow! Da li se plašite komentara osoba iz vašeg okruženja i šta će one misliti? Pa... Ne i da. Ali većinom ne. Pa... ja se ne plašim zato što nekako navikao sam na to da ljudi što god vi uradili, na primjer, da je to dobro i da je loše, oni će uvek komentarisati i nikome ne može to udovoljiti, tako da ja se ne plašim, već sam navikao na to, tako da... Mene boli patika. Kad ćete u Mladenovo? E, stvarno ne znam. I pozdravljam ovim putem Tamara Ničić. Da li ste vas nekad prozivali i kako ste se nosili sa time? Pa da. I nije da su me sad prozivali nešto sad preko Face-a ili tako nešto, nego ovo više kao dobacivanje u školi ili tako nešto. U početku, u tom trenutku se ovaj, kao malo uspaničim, ne znam ti nije šta, a onda kad dođem kući oladim i ne znam. Pa, mene su prozivali, tu prozivali su me i po Face-u i dobacivali na ulici i takođe u školi. Naprimer, mene prvu godinu srednje škole, ja nisam mogao da uđem u školu, a da... Dobro, uglavnom, kao što sam rekao u prošlom pitanju, ja samo naviknem se na to vremenom. Kako da objasnim, kad vi shvatite da tuđe mišljenje, ono što će reći za vas nije bitno, tako i prestane da vas nervira bilo šta, znači bilo ko, bilo šta da vam dobaci. O, još što sam, jesam. Da je tuđe mišljenje u stvari nebitno, jer... Jer, dosta. Koliko dugo se znate i opišite kako ste se upoznali? Joj, pa jedno bar 6 godina i upoznali smo se tako što sam ja išla sa dve drugarice da špioniram neku lipušu da puši cigare. Pošto je to tad bilo. I onda srela sam ga kod neke kuće, ne znam ti nije šta je to. I to je baš bilo to u Kališu gde sad živim. I uglavnom kao, mi došli tamo i... Imao je dugu kosu. Uglavnom sam mislila da je neki degen. I sve kad sam upoznala to, ne znam se. Sad. Pa ono, sad baš ono, sad. Pre 5 minuta. Pre 10. Uglavnom, kad je progovorio, to je tako smešno bilo, ja ne znam. Uglavnom... Nisam palađevi čika. I ne znam, na kraju večeri smo završili nekom drvetu u nekoj njivi. Tu smo pričali jednu stvar vremena. Tu smo se raspričali jednu... Ma kako što je jednu 3 sata, brate. Da li pevate dok se tuširate? No. Ja uglavnom održim koncert svaki put kad... se tuširam, tako da... Ja tiši koncert održim, mene neću, da se ne izblaviram. Da li vam dobacaju ljudi na ulici kad prolazite? Da. Neee. Ali to su uglavnom neki klinci, tipa 2000... drugo, treće, četvrto godište. Osmo, brate, devet. Koji tako, na primjer, dobacaju zbog društva. Na primjer, sad su u društvu tako nekih huligana, da ne... I da bi, na primjer, bili... kao da kažem, primljenu to društvo, oni, na primjer, spuštaju nas, zabacaju svašta. Mislići da to nas dotiče, ali... Nešto što ste uradili, a pokajali ste se... Nešto što ste uradili, a pokajali ste se, a kad bi mogli da vratite vreme u nazad i ispravite, šta bi to bilo? Pa... Dobro... Ne znam, ne mogu sad ničemu.
Pa, na primjer, ja bi, dok ona ne smisli, ja bi vratio, ja bi, na primjer, kad je došlo do tog prozivanja i svega toga, samo da ne reagujem toliko burno, pošto sam se ja zatvarao u kuću po mjesec dana, nisam izlazio, samo išao kod nje. Nisam uopšte izlazio iz kuće, samo to, ja mislim. Pa, ja bi promijenila što, ne. Možda kad su se moji rastavili, ali ja sam bila malo, pa sam izabrala mamu da živim sa njom. Vratar, hoćeš. I to bi jedino promijenilo. I pokajala sam se. Dobro, nema se. Da možeš da povedeš jednu osobu na pusto ostrovo, koja bi to sad bilo? A Bobby mi. Zašto? E sad, pa ne znam, to znači... Ne znam, ja kao... Kad bi došli na ostrovo, rekao, jebi palma, on mi crkuje od smeha, davili se u vodi i ne znam ti nija, ne, pesku. Ne, ja sam tvoj Majkula. Inače, ima trip da... vidi vode, kako kaže, inače, nismo smjeli da idemo na bazeni zato što mislio da ima pirana. Laže. I da će pustiti pirane kad Laže. Baš on dođe. I zato idemo tako je redko kad na bazene i on neće da ide uopšte se kupa, jer ne znam, a se tužiš? Dobro, sve o svemu, ne znam. Dobro. Da, također nju, zato što nas dvoje kad smo zajedno nikad nije dosadno i... Mi ćemo uvijek naći neku za animaciju da nam bude, da nam ne bude dosadno, tako da... Da nam bude dosadno. Tukli bi se štapovima. Kako štapom, ja uzimam motiku. Opišite se u tri reči. Neodgovorna. A sad reci razmažena pa te razbijem sad tu. Neodgovorna, razmažena i nasmijena. Uvijek. Ček, sad vidim. Ako sam ja neodgovorna, ja mu kažem, dođi, nacrtaj se kod mene u 7 sati, on će doći u 3 sata. Ujutru. Laže. Ma šta laže, tako da isto neodgovoran. Onda... Ne znam, stvarno. Ne može u 3 reči, glupo je nekako. Da, aj retardino, baš gdje ću ga sad u 3 reči. Najveći strah. Strah? ne znam, aj se ti seti. Pa nemam pojma, ja nekako... Ona se boji mraka. Laže bre! Naprimjer, ja kad... Ne znam, ja nijem nevista. Nijem ovdje. Dobro, bojim se. najveća želja? Da mi se mama i tata pomije. Definitivno. Pa ne znam, nekog od zavrta. Dobro. Reći da smara. Smaraš, nazvat ću te za 2 minute. Pa si mi izašli se, dobro. Najveća želja, pa nekako, nemam pojma, da završim školu normalno. Uopšte mi to nije palo na pamet. Možda i da ovo upišem fakultet neki, nemam pojma. Tebe se mrzit kao i mene, 100%. Neće. Moje dobro. To je to. Imate li fobiju od nečega? Od zatvorenog prostora. Naprimjer, od uskog prostora. Kad ne mogu ovako da rašim ruk, ja... Ne znam. Ti? O, ja nijem. Jeste se napili nekad? Ovo moram da čujem. Ajde. Su napila nekad, Viktor? Pa, onako malo. Samo malo. Ja ću vam reći. Bila je... Moram o tobi da pričam. Moram. To je valjda bilo takmičenje. Iz odbojka, pravda. I sad ono, otišao tamo u Soči, oni pobijediti utakmice, imali sve super. Prva utakmica, ja mislim da nije prva utakmica odigrala. Izašli su vajda i napila se, završila u gol. Nismo izašli, nego sam se u domu oždrala ko majk. Završila u bolnici. Tako da, koji telefon imate? Siemens S3. iPhone 5. Usaću se. Koji je vaš najveći blam? Mola, koliko ih ima? Ne znam, stvarno, ne znam. Eto, možda baš pre neki dan. Ja vozio biciklu i sad rekao, to je bilo negdje između rođendanice, gdje ima dan i podano. Ja tu uglavnom ima 1000 ljudi svaki dan. I to je baš blizu škole Vukaračić i sad vozim ja biciklo i sad idu kola odavde i ja rekao, sad ću ja odavde samo da ubrzam, pošto mi kočnice nisu radile. I meni preskočio, ja se ovako letao i na ruke, znači izgulio sam i ruke i noge, ubio se.
Dobro, to je sad, jedan od. Jedan je kad smo šetali nekom ulicom i iza su bili neka deca, ono, ne znam da to nije neki blom, ono, boljena suvo, ali sad sam svetila toga, idemo i ja njemu pričam, kao bi što lepa kuća, i odjednom istrče dva ogromna psa oko, znači, ako je iznoj imali dva metra, stvarno, ja stvarno, to je najjača od mene, gura da on me, da oni prvo mene pojedu, pa ću da njega, i se sakrivam iza bandere. I to je, ne znam, jedan moj, jedan njegov. Koju super moć biste valili da imate? Da postane nevidljiva i da leti. Da neko mi čita misli i da sam nekad nevidljiva. I crnu magiju. E, ćao. Ja sam Viktorija, ovo je Boško. Sad ću dobro. Pa mi smo zasrali. Pa i se ćeš, ajde. Opet. E, ćao, ja sam Viktorija, ovo je Boško i Piško. Stani! Ja ne znam šta je te... A da, sad se sjeti, ajde. Ćao, ja sam Viktorija, ovo je Boško i... Ok, iz početka. Aaaa! Dobar, sad možemo, let.